Još su dolani moje noći, moje dani bili kaj karte razbacani. Nakupi pute i minute, žene puste, a desila se onda ti. Sad si lepota, sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, jel nam lipo reci je, imamo na svetu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jel mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Svaka čast. Poštovani gledalci, zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Navikli ste da ga u novogodišnjem programu viđamo u nekim drugim izdanjima. Prošle godine smo pričali o filmovima. Nažalost, Daniel Craig i James Bond nisu došli u međuvremenu u Pirot, ali svakako nastavljamo sa onom dobrom pričom i dobrom saradnjom sa lokalnom samoupravom, pre svega sa onim prijateljstvom koji imamo. Miloše, hvala najlepše na vremenu i hvala na ovoj pesmi, da čujemo zašto baš ova pesma. Pre svega hvala vama što ste me pozvali u ovom predivnom ambijentu, u kafani Padež. Pa ova pesma je od skora aktuelna kod mene. Pre svega želim da kažem da bi je posvetio nekim osobama. Pre svega zato što je sviram na ovoj gitari, želim da je posvetim gospođi Nadi Ažner, koja mi je poklonila ovu gitaru, ali želim i da je posvetim jednoj grupi ljudi koji su jednom na Istri, na Jadranu, mislili da ovu pesmu pevaju dovoljno tiho da bi drugi mogli da spavaju, ali ispostavilo se drugačije. Eto, pesma je došla onako i mislim da je okej za početak. U kafani smo Padež, mnogo uspomena je bilo i ranijih godina i sada smo ponovo ovde, zahvaljujući Kabiru. Šta je ono što vas konkretno vezuje za ovu kafanu? Pa evo, za početak vezuje me gazda ove kafane. Znači, prvo, ja Kabira znam dugo, od detinjstva, rasli smo zajedno na Kaleu, svi. Znači, to je nekih 35 godina sigurno. Iz raznih naših životnih epizoda se znamo i znam da je dobar čovek pre svega, da je dobar gazda, znači i pre ove kafane. A sama ova kafana je za mene poprilično, nosi neka dalja sećanja. Mislim da je 96. na 7. i 97. na 8. Ja sam lično sa mojih par drugova ovde organizovao doček nove godine gimnazijalaca pirotskih. Mislim da je ova kafana bila tada u vlasništvu UTP Srbije, nisam siguran. Bio je jedan gospodin Ljubiša, veoma dobar domaćin koji nas je organizovao ovde. I ovde je pirotska gimnazija slavila dve godine, novu godinu. To je bilo prilično u rock'n'roll fazonu i bile su super nove godine. A znajući istoriju ove kafane, uvek mi je drago da pre svega ovaj lokal živi. Znači, a još draže mi je kad znam ko je uzeo da vodi ovu kafanu. Ako mene pitate, srpski pojam kafane se razlikuje od mesta do mesta. Po čemu se sve to razlikuje? Pa evo, ja ću vam reći. Znači, prvo, kafana u Pirotu retko kada bude bez mezeta. Znači, retko kada se pije neko piće, a da se nešto ne mezi. I tu smo mnogo slični onim ljudima u Andaluziji, oni to zovu tapas, mi to zovemo meze. Nisam siguran da je to baš svuda u Srbiji. Negde se podrazumeva kafana gde samo dođeš, popiješ piće, pričaš sa drugovima i odeš. Ipak u Pirotu to mislim da je malo drugačije, što mi se sviđa. Organizuju se i one svečanosti, poslovni ručkovi, rođendani, proslave, čuli smo i prosidbe. Jeste. Pazite, kafana je deo našeg folklora. Znači, srpskog, pirotskog. U kafani se dešavaju prve ljubavi, prosidbe, vrlo važni poslovni razgovori, ugovori. U kafani se dese ponekad i svađe, ali sve je to ono što nosi život kafane i priču koja kafana nosi kroz godine sa sobom. Evo, malo pre sam čuo da je ovaj lokal star skoro 100 godina, znači 99 godina. Možete samo misliti šta je sve prošlo, ko je sve prošlo kroz ovu kafanu, šta se sve desilo, koje uspomene
istoriju koju nosi ova kafana i sve one kafane u Pirotu koje imaju svoju tradiciju. I ja zaista mislim da kada neko kaže kafana, za mene je kafana dobra stvar gde ljudi budu drugačiji i opušteniji nego što jesu i kod kuće i na poslu. Drugačiji je ambijent. Kafana ima svoju priču i meni je to zaista jedna važna stvar u nizu naših kulturnih nasljeđa naše zemlje. Nisam baš siguran da svi imaju. Ok, ima Irska svoj pub, imaju Španci svoj tapas, imaju Grci tavernu, ali srpska kafana je srpska kafana isto ko što je srpska rakija. Srpska rakija, to je nešto što mi stvarno nosimo godinama i ja imam puno prijatelja koji nisu iz Pirota, iz Srbije, koji pored raznih lepota ljudi, lepote prirode, prepoznaju lepotu kafane i vole da uvek dođu u srpsku kafanu. I drago mi je što se još jedna ovakva kafana u Pirotu nalazi. Da, Kabir je rekao da je ovo kafana koja ima dušu i mi se slažemo sa tim. Nismo slučajno počeli ovaj razgovor sa muzikom. Čovek ste iz lokalne samouprave, prošle godine je urađen veliki posao, možda čak i neka lična dečačka ideja, to je ona scena, mala scena u dvorištu arhiva, nadomak Pirotske gimnazije, bili su brojni koncerti, to je između ostalog jedan od predloga koji je redakcija televizije Pirot izabrala za događaj godine, prošle godine, za 2022. Kako ste zadovoljni vi iz lokalne samouprave, lično, šta je sve ta mala scena donela i šta tek može da donese i gradu, onom nekom kulturnom životu, mladih, ali i onih starijih? Prvo, hvala vam na tome što ste uvrstili ovo u vaše predloge. Jeste da ta ideja nosi svoje korene odavno i da revitalizacija tog dvorišta arhiva, jednostavno kako smo ga do sad zvali, a što nije bilo pošteno, zato što je tu i pre arhiva bio stari dom vojske, mesto okupljanja svih mladih ljudi, onih kreativnih koji su želeli da iskažu svoju umetnost na bilo koji način, bilo to kroz, ne znam, pirolet, bilo to na onoj otvorenoj sceni, bilo to unutar samog starog doma vojske. Ja ću vas podsjetiti da smo mi tu imali i amatersko pozorište, da smo imali radio stanicu koja se zvala Radio Osa, gde su generacije ljudi u Omladinskom savetu kroz susrete škola, kasnije školarijade, odrasli, ostvarili sebe i zaista kroz to neko druženje nastali su razni odnosi međuljudski, pre svega zasnovani na poverenju, ali i na toj vrsti umetnosti koje je svako tamo tražio. Bio je savršen prostor u centru grada, ravan, ograđen, sa mogućnošću da se izgradi infrastruktura na malo neobičan način. Imali smo izvor električne energije veoma blizu trafostanicu i govorili smo o tome kako je teško bilo naći u Pirotu bilo kakvo mesto za otvorene koncerte, otvoreni teatar, šta god, da imamo jednu malu, otvorenu scenu. A napravljene su i velike uštede, to moramo da priznamo, da svako ono iznajmljivanje bine, rasvete, svega ostalog, puno košta lokalnu samoupravu kroz svakako i javna preduzeća, odnosno i Dom kulture, sportski centar, u zavisnosti ko šta organizuje. Pa evo, ja ću vam reći, vi sada da iznajmite binu sa rasvetom i ozvučenjem, to bi vas koštalo nekih 400.000 dinara. Mi smo to putem izgradnje ove bine, putem projekta koji je podržalo Ministarstvo kulture, rešili i bukvalno na svakom događaju štedimo nekih 3.500 eura, što ulažemo dalje u kulturu i kulturne aktivnosti. Kada ste rekli da je bilo dosta koncerata, ja ću skrenuti pažnju samo na tri koncerta koja su svaki za sebe dokazao da zaista mi možemo to da iznesemo. Jedan je pre svega koncert, ja mislim, Saše Kovačević, je li tako, koji je okupio 2.500 ljudi. Znači, dokazali smo da tu može da stane 2.500 ljudi bez ikakvih problema i da infrastrukturalno pokrijemo taj broj ljudi.
Ali sa druge imali strane... Imali smo gobline, Butch Cassidy. Sa druge strane imali smo Butch Cassidy i gobline, za mene mnogo, mnogo, mnogo veći i draži koncerti i veći uspeh, pre svega zato što smo to pokrili sobstvenom produkcijom. Dakle, Dom kulture uz ovu donaciju Ministarstva kulture i onog što je imao, sa rasvetom i sa zvukom, mi smo napravili kvalitetne koncerte, narod je došao, svi se lepo proveli i to znači da ipak možemo sami. Potrebno je još mnogo truda i mnogo ulaganja, ali Pirot konačno, posle dugo, dugo, dugo godina, od kad ja ne pamtim zapravo, dobija sobstvenu produkciju, što je mnogo važno. Na ovoj sceni održan je i prvi festival Ćilima, što je takođe veoma važno, kao i brojni drugi događaji koji su organizovala i udruženja građana. Da, i monodrame, i udruženja građana. Evo, festival Ćilima, ja ću vam reći, kada smo razmišljali o tom festivalu, puno smo mozgali i kao ajmo na malu scenu, mala scena se, verovali ili ne, u Srbiji pročula tim festivalom, zato što su nacionalni mediji sa velikim razlogom više obratili pažnju na festival Ćilima nego na koncert koji može bilo gde da se desi, da tako kažem. I na tom festivalu Ćilima smo mi dokazali kako na jednom prostoru može lepo da se organizuje, da imamo jedan specifični festival kakav nema ni jedan drugi grad, niti u Pirotu, niti u Srbiji, niti u Evropi, i da to zaista deluje evropski. Sledeće godine se nadamo većem festivalu. Šta to znači? Da iznesemo još veći broj Ćilima koji imamo u lokalnoj samoupravi i da se taj festival Ćilima ne završi na maloj sceni, nego da se završava u raznim gradovima Srbije, jer Srbija zaslužuje da upozna šta to Pirot ima kao nematerijalno kulturno nasleđe, i mi ćemo zaista pokušati da pre svega napravimo promociju Ćilima u Srbiji još jednom, da Srbija bude svesna, a onda ćemo krenuti ka nekim drugim granicama, a što se tiče Ćilima, on zaista nema granice. Da sumiramo 2022. kakva je bila kulturna scena u Pirotu? Pa vidite, iskreno mislim da je 2022. godina bila bolja od prethodnih godina, daleko od onoga što mi želimo da ona bude. A želimo da bude prepuna domaćih izvođača, želimo da bude prepuna gostiju, želimo da bude rasterećena vanrednih situacija, pre svega misleći na koronu, poplave, tehničko-tehnološke nezgode kakve imamo sada. Želimo da bude rasterećena raznim krizama, ratovima u svetu, energetskim krizama, jer u situacijama kakve pominjem, ljudima je kultura nekako sa strane. Ja sam puno puta govorio, čak i na Skupštini, kultura je važna, i da je u ratnoj godini Čerčil, obrazlažući budžet pred Skupštinom, govorio, ako se odreknemo kulture, šta nam onda ostaje? Jer naša kultura je naše nasleđe i mislim da za kulturu uvek mora da bude mesta, i baš iz tih razloga ponosan sam što Pirot izdvaja toliko za kulturu, ponosan sam na to što je Ministarstvo kulture uložilo više od 3,5 miliona evra, ispostavit će se, u infrastrukturu, u kulturi, pre svega zbog Doma vojske, a kasnije zbog male scene. Ponosan sam na to što menjamo stvari u kulturi i očekujem, ako ne već sledeće godine, već one tamo, kulturan godišnji, kulturni program, odnosno program u kulturi, koji će ne samo ljudima koji žive u Pirotu da najavi šta se to dešava svakog meseca, već i onima koji dolaze u Pirot da znaju i od tog kulturnog, kasnije manifestacijenog turizma mi možemo da ponudimo i da i na tu stranu budemo atraktivni, kao što smo atraktivni po Peglanoj kobasici, Kačkavalju, Ćilimu, Staroj planini, mi možemo programski, kafanama, mi možemo programski da doprinesemo mnogo, mnogo daljem razvoju našeg grada, i ubeđen sam u to, i ka tome ćemo zapravo i ići nadalje. Za kraj ovog razgovora, koje se to pesme naručuju u kafani? Naručuju se mnoge pesme. Što se mene tiče, ja imam dve pesme koje naručujem, to je Noć mi te duguje i Nađi novu ljubav. Postoje dve velike priče iza tih pesama, ali njih ćemo staviti za neku drugu priliku. Za neku narednu godinu. Tako je, tako. Miloše, hvala najlepše na ovom razgovoru i uživajte u ovoj kafani. Srećna vam Nova godina pravoslavna, vama i vašim gledocima. Hvala. Hvala.